da mi vidimo da je opasno kada je partija u vojsci i kada je šef partije i šef vojske. Eto, opasno. Na tome je pala Jugoslavija. Jer vojni vrh tada, iz drugih razloga, vojni vrh, za razliku od političkog, nije bio spreman da se oslobodi svojih starih navika, govorim pogotovo dominiran od srpskih generala, nije hteo da ukine komunističku partiju, Savez komunista u vojsci. Mamula i ostaje, i zato je da Rusi su to iskoristili, Nemci, i počelo je rasturanje, imali su nacionaliste na raspolaganju. Ovde je druga situacija. Ovde ta želja da se dominira i vojskom preko partije, znači nije do kraja isto, jer ljudi u vojsci većinom nisu članovi partije, iako jesu, nije bitno, nemaju pravo u kasarnama to, da li su profesionalni vojnici.